K1, das Flames, man. Welcome to Balkan. Nemoj da se plašiš mraka, znaš da vratit će se Hani. Ako pričam tvoje laži, znaš da to je naša banda. Svi u klubu deru se la Cous. Sada svi slavimo do zore. Niko ne može nam ništa. Na TV-u 24 sata. Hejterima iz inata samo čuješ ratatata. Svaki put samo Hani, Hani. Svaki put dođi bani, bani. Dođi, juče, dođi dok nisi me video u kraju kako šetam kuće.